I zdravo svima. Dobrodošli na posljednje predavanje za danas. Najslađe smo ostavili za kraj. Sa nama će za kraj Milanka Matić ispričati šta je u stvari QA, jer kada sam ja također pitala čime se ona to bavi, ja sam samo to htjela da prevedem direktno na srpski kako bih to inače uradila. Međutim, ona mi je objasnila šta u stvari stoji za toga QA i volila bih da ona to također podeli sa vama. Znači, kako postavljanjem pravih pitanja doći do kvaliteta. Milanka, izvoli, pridruži mi se na sceni. Dobar dan svima. Kao što sam predstavljena, ja sam Milanka. Dugo se bavim QA-em. Sa nekim od vas sam i radila na nekim projektima, koliko vidim. I tokom svog razvojnog puta, obično se ljudi zaustavljaju i rade za sada samo na softveru. Ja sam radila i na hardveru, radila sam nekim embedded sistemima, na različitim servisima. I do svakog tog posla došla sam, naravno, tako što sam otišla na neki intervju. I verovatno većina vas zna da ono što je tipično, jedno pitanje koje se postavlja svim QA kandidatima, svim testerima koji dođu na intervju jeste: kako biste vi istestirali jednu login stranicu? To ste vidjeli kod prethodnog predavača, kod Jovana, i on je isto postavljao jednu login stranicu zato što ona ima razne probleme, pa zato je vrlo zgodna za takav jedan intervju. I vremenom vi imate na početku neke opšte primere, pozitivne kejseve, negativne kejseve. Mislite se to svodi na nekih desetak slučajeva, tridesetak. Ja sam u jednom trenutku kad sam ja počela da intervjuišem, ja sam došla do toga, došla sam na neke cifre skoro 200 test kejseva kako mi možemo da istestiramo jednu login stranicu. Ne samo sa strane funkcionalnosti, nego i nefunkcionalno sa strane performansi jedne stranice, sa strane security-a, kao što je prethodni predavač spomenuo. I ja sam mislila, to je to, ja sve znam o tome, dok nisam otišla na jednu ovako sličnu konferenciju, gde je predavač Maret, ne znam njeno prezime da izgovorim, zato ga ne pominjem, pričala o exploratory testiranju i isto tako nas pitala: e, kako biste vi sad istestirali jednu login stranicu? I svi smo mi krenuli da dajemo razne primere, da se natičemo u tome ko će da da neke zanimljivije stvari, i u jednom trenutku jedna grupa ljudi je krenula da postavlja pitanja. A o čemu se tu radi, a gde, iza čega je ta QA, ta login stranica, čemu ona služi, je li ona samo tu sad za ovaj primjer ili ima čitav servis iza toga, ko su krajnji korisnici. I tu je Maret istakla nešto što je meni kasnije daleko svestilo to šta je QA, da to nije samo u tom trenutku meni rogobatna sintagma koja kaže QA quality assurance, gde ja mojoj mami pokušavam da objasnim šta je to obezbeđivanje kvaliteta i kako mi to radimo. I dan danas nisam sigurna kada objašnjavam da li dobro objasnim, ali Maret je dala jednu finu sintagmu koja kaže question asker, odnosno neko ko postavlja pitanja i tim pitanjima dovodi do kvaliteta. I to dolazimo do sljedećeg, kako mi uopšte razumijemo, kako mi testiramo, kako mi radimo ono što radimo, kako razumemo šta je proizvod, šta mi želimo da dobijemo od toga, ko su naši krajnji korisnici. I gomila nekih sličnih pitanja nam pomažu da mi možemo bolje i kvalitetnije da istestiramo to. I onda dođemo do sljedeće stvari: a što je to mi što u stvari radimo? Da li QA isto što i testiranje? Ali imate jako puno oglasa gdje vam ljudi kažu QA tester, automation tester, QA automation tester, to su sve tako neke onako lepi nazivi za nešto što je vrlo slično. I ono što je iz mog iskustva ja mogu da vam kažem, ako testirate na takav način da povećavate kvalitet svog proizvoda i da napredujete sa tim i da ste svesni šta je to što radite, da, onda mogu da kažem testiranje u vašem slučaju jeste QA. Ali ako ponavljate iznova, iste davno napisane test case-ove koje niste ažurirali i u kojima više ne piše ono što vaša aplikacija radi, nalazite iste bugove i samo verifikujete da nije došlo do nekih novih problema, onda je to već neka vrsta QC-a, odnosno quality control, odnosno čista verifikacija, i onda to nije kako mi obezbeđujemo kvalitet, nego samo proveravamo da li nismo pali ispod nekog određenog nivoa. Ja sam tokom svoje karijere radila u različitim timovima. Radila sam u čisto QA timovima gdje su bili samo QA inženjeri,
gde skoro da nismo imali kontakta sa development timom ili gde smo i kaskali jednu iteraciju za tog development tima, radila sam u timovima, gde smo imali QA tim i dedicated QA inženjere u Scrum timu, odnosno feature timovima koji su funkcionisali, koji su radili zajedno sa developerima ili sam bila i deo Scrum timova. U krajnjoj liniji uvek smo imali iste probleme. Zašto nešto nije napravljeno odmah tako da radi? Zašto mi je poslato nešto da proverim kako radi, a da neko pre toga nije proverio? Zato što je on samo menjao, ili ona, izvinjavam se, samo menjao jednu liniju koda. Nije to, aj samo pogledaj, to je to. I onda uvek je bila ta neka borba, uvek smo mi bili na suprotstavljenim stranama, dok jednog trenutka vi ne shvatite da nismo mi na različitim stranama, mi smo na istoj strani i mi smo na strani kvaliteta. Odnosno, mi zajedno treba da radimo, da dođemo do toga. I to je izuzetno bitno da shvati svako od nas. Jer ovako, dok se god ponašamo jedni prema drugima kao neprijatelji, nema ništa od toga. U jednoj firmi prethodnoj kojoj sam radila, ima i tu bivši kolega, kad sam došla u tu firmu, došla sam kao QA menadžer da radim sa QA timom koji to nije bio. To je bila jedna grupa entuzijasta koja se bavila release procesom, koja je deliverovala. Sad ću da vam opišem otprilike kako je izgledao taj proces. Kada developer uradi nešto po nekom Jira tiketu, on to puše na svoj branch, taj branch se izbilda, QA dođe, proveri to, super. Onda uradi to za drugi, treći, peti, sedmi, nebitno. I u jednom trenutku kada PO odluči šta je to što mi treba da deliverujemo, on kaže, ovo je tih 17 taskova. I mi to uzmemo, skupimo, pušemo na release branch, onda ponovo sve to isto testiramo. Kada sve to ponovo istestiramo, mi onda posle toga pušemo na master da bi ponovo tamo testirali. Da bi tek onda nakon toga deliverovali to u produkciju. Sad shvatate, već odmah je jasno da imamo tu nepotrebnog dodatnog testiranja, ali zbog nedostatka branching strategije, zbog neimanja git flowa, zbog nerazmišljenja ni o čemu drugom, nego samo o tome da to što sam napravio radi i ide dalje, mi smo imali takav proces. Naravno da je pitanje za svakog od nas da li nešto radi jako bitno. Nije bitno samo za QA inženjere ili testere, bitno je za ceo tim. Mi moramo da stojimo iza toga da to nešto radi, a pitanja kada ne radi i da li smo mi okej sa tim su pitanja generalno koje se tiču kvaliteta. I sad u takvoj jednoj postavci gde vi samo idete dalje, naravno da dolazi do gomile regresiona kojih smo svi svesni, ali vi nemate vremena za tako nešto, jer imate naravno i rokove kada nešto treba da isporučite. I zbog toga QA inženjer, QA tim se uhvatili smo se problema, ajde da mi to malo unapredimo, ajde da malo poboljšamo to kako radimo, ajde da postavimo neka pravila vezano za tu branching strategiju. Zašto QA se bavi branching strategijom, zašto se QA bavi uopšte git flowom? Šta briga QA o tome? Bilo je jako briga zato što smo se mi bavili release procesom. Mi smo bili owneri toga i onda dosta nas je pogađalo sve to i mnogo smo vremena trošili na testiranje. Unapređenje, git flow, korišćenje, ima dosta pametnih ljudi od nas koji su predložili neka rješenja. Mi smo samo izabrali rješenje koje je nama radilo posao. Izabrali smo, dogovorili smo se sa developerima koja bi bila dobra branching strategija, kako ćemo da pristupimo tome i odmah su se otvorila mesta. Znači, odjednom ste sad umjesto tri puta jedno te isto da testirate, sad ste imali vremena i za regression testiranje. Onda je došlo pitanje, a gde je moj staging environment? Možda nekim od vas zvuči glupo pitanje kako nemate staging environment, ali ako je firma poslovala u tom trenutku 6-7 godina bez staging environmenta i bili su sasvim okej sa tim i imali 400.000 korisnika, onda vi treba mnogo vremena da potrošite, da ubedite nekoga iznad vas zašto treba da potroši resurse za jedan staging environment, pa nakon toga i za jedan performance environment, ne bi li vi obezbedili određeni kvalitet. Sve to vremenom dovelo do toga da ja sam stvarno jako ponosna na taj period u svom životu i na taj period rada, jer mi smo imali konstantno inkrementalni porast i kvaliteta što našeg rada, što procedura i što same aplikacije. Jer vi ste u jednom trenutku
ponekada imali inline test automation zajedno sa developmentom. Samo zato što ste svi bili okrenuti ka tome da radite zajedno, da radite u cilju kvaliteta, da vam se obezbedi vreme, da nije samo vaša odgovornost, da, odnosno QA inženjera, da nije odgovornost da li nešto radi, nego odgovornost celog tima. I onda dođe pitanje koje ja danas dobijam, pa ako mi sve to svi radimo, a šta onda radi QA? Pa ja nisam, ja sam developer, ja nisam došao ovde da testiram. I ako ja to već istestiram i kažem da ok, šta će onda QA u celoj priči da radi? Pa vi imate u timovima, nemate samo developer koji samo piše kod. Znate, developere koji su stručnjaci za baze, developere koji su stručnjaci, ne znam, za mobile development, imate različite opcije, znam, front-end developeri, back-end developeri. Izvan toga imate i QA-evce koji su tu, neki su bolji u test automationu, to je samo tool, ja to tako posmatram, neki su bolji u uočavanju nekih problema, vizualnom identitetu aplikacije, jer ako vi ne poznajete dobro aplikaciju, ako se ne trudite da shvatite ko su vaši krajnji korisnici, koje to pitanje isto toliko bitno, isto toliko koliko i kakva je vaša interna arhitektura, vi ne možete dobro da organizujete svoje testiranje. Jer mi ne možemo beskonačno dugo da testiramo, jer beskonačno dugo testiranje neće nas odvesti u produkciju, mi nećemo predati svoju aplikaciju negde, neko što čekaju neke rokove, nešto što smo se dogovorili, neke bitne security patchove koje treba da implementiramo i da vidimo da li oni afektiraju nas, nego moramo da vodimo računa i o vremenu i o prioritizaciji, tako da u celoj priči QA jako treba da vodi računa, mislim, ceo tim, ali od QA se posebno očekuje da vodi računa o prioritizaciji, kada nešto treba da uradimo zarad nečega drugog, kako da organizujemo svoj posao tako da, ili svoje testiranje, tako da kad nas god prekinu, mi smo dovoljno dobri. I sad, vi mislite, mislim, i ja sam mislila jako dugo da to je to, bagovi nastaju zbog toga što neko ne radi dobro svoj posao, zato što neko nije dobro napisao parče kode i zato što ja koja idem iza njega najčešće nisam uhvatila taj bag. Ali to nije ideja. Znači, do kvaliteta i dok dolazi, kao što sam već spomenula, zbog raznoraznih stvari koje idu u okviru svega toga, organizacije posla, načina kako radite development, na način koji pristupate. Mislim, samo, ja ne znam koliko sam samo bugova videla zbog toga, zbog konflikata koje su dolazili prilikom mrđovanja, zato što je neko, a imam konflikt, to reši i zaboravi na to i ne razmišlja o tome i desi se bug i to se provuče, a već ste ranije nešto istestirali. Znači, pitanje da li treba da testiram pre ili posle, da li treba oba da radim. Ali ono što je meni zanimljivo, ono što ljudi nisu najčešće ni svesni, ja kao neko koja dosta radi i sa ljudima, vi morate da razmišljate o organizaciji timova. Jer vama nije bitno samo kako su oni, da imate back-end developera, front-end developera, QA-evca i vi ste dobri. Vama trebaju informacije o njihovom senioritetu, o tome šta njih zanima, šta će da vide, jer kvalitet ne možete da dobijete ukoliko imate jednoumlje. Oni mogu svi da budu fantastični, to je bez daljnjega, ali ako oni svi na vrlo sličan način razmišljaju, oni će vrlo slične probleme da uočavaju. A vi treba da imate spektar problema koje rešavate i da budete svesni, jer što sam ranije spomenula, znači nama je okej da nama aplikacija nekad ne radi. Ali moramo da budemo svesni kada naš servis, naš produkt, kada on ne radi i da budemo okej sa tim. Znači, to je primer, to je dosta zgodna stvar da kada možete se odbranite, meni aplikacija ne radi na Chromu. Okej, ali ja sam je samo napisao za Internet Explorer i vi se branite od toga na taj način. Ali na isti način pokazujete vašim krajnjim korisnicima da ste vi svesni toga, da ste vi sve to prošli i da je to vama i da ste istestirali, da stojite iza svog proizvoda za što više različitih situacija. E sad, ono što ja često dobijam kao pitanje u posljednje vreme i od svog šefa, koja je to dobra organizacija tima? Ne znam.
Ja ne znam da vam kažem na to. To je kao što neka jako puno zavisi od svega. Imate gomilu stvari koje treba da uskladite da bi napravili dobar tim. Ali morate i da postavljate ova pitanja šta je to što vi želite od tog tima, šta želite da postignete. Ne želite da imate situaciju Snoop i Lucija se tuku, da neko se ne voli tamo, jer to neće dovesti do inkrementa bilo čega, pa ni produkta, niti razvoja samog procesa, razvoja tih ljudi koji uvek imaju potrebu da se razvijaju. Tako da morate dosta toga da uskladite da bi došli do kvalitete, jer zadovoljni ljudi daju kvalitet u svemu ovome. I ono što sam ja našla, ja ću vam pročitati, pošto nisam uspela da je zapamtim, jedna od rečenica, jedna od definicija u stvari kvaliteta jeste: quality is the totality of features and characteristics of a product or service that bear on its ability to satisfy given needs. E sad, koje su to potrebe i kako doći do njih, to zavisi od produkta, od servisa, od tima do tima, i to ćete stvarno morati da pitate. Ja sam malo skratila prezentaciju, malo je kratka, i sada ja vas pitam, odnosno, da li vi možda imate neke od odgovora na ova moja pitanja, na ovo što sam ja ispričala? Ili imamo neko pitanje možda iz publike? Evo ga. Filipe. Moje pitanje je generalno što se tiče ovih startupa i odnosa između QA i developmenta. Kako možemo mi da radimo na tome da uspostavimo dobar balans između QA i deva, da ne postoji taj animositet i da postoji veća, pa kako kažem, usklađenost između dva departmenta, koji su pa slični, ali isti? Za početak nemojte ih zvati dva departmenta, za početak zovite ih sve software inženjeri. I onda samo sa različitim ekspertizama. Rano uključivanje QA u proces, a ne čekanje na kraju da nešto istestira, da nešto proveri, odnosno uključivanje QA zbog svog različitog mindseta koji je generalno destruktivan u odnosu na konstruktivan mindset jednog developera, je vrlo zgodno uključiti odmah na početku. Možda taj QA ne zna mnogo o arhitekturi sistema, ali vremenom će da nauči. Ali ćete mu dati priliku da uoči neke probleme o kojima vi uopšte nećete razmišljati. S druge strane, možete da imate QA-evce, kao što ja trenutno imam u svom timu, koji kad nađu baga poprave. Oni uopšte ne prijavljaju to. Imaju toliko godina iskustva iza sebe i toliko dobro poznaju platformu na kojoj rade da su tu, da uopšte neće da prijavljaju bagove. Tu sam, popravim, i ako je to nešto, naravno, nešto što neće afektirati sistem i neće ugroziti ono što se trenutno radi. Ali generalno, nema tu jednoznačnog odgovora, sad ćemo da ih nazovemo software inženjeri, sad će oni odjednom da se vole. Ali staviti jasno do znanja da nisu na različitim stranama, da ne tražim ja bug tebi, nego tražim, znači, obično ljudi se tako ponašaju, našao sam ti bug, sad ću da ti pokažem. Znači, to nije ideja. Mi ne tražimo bugove jedni drugima i niti ocenjujemo jedne druge, nego mi radimo na sistemu zarad bolje kvaliteta. I to stalno, to je kultura. I onda oni bolje sarađuju zato što imate dobru kulturu u firmi. I sve to povezano jedno s drugim. Ali da li ima neko super rešenje? Nema. Ja radim trenutno, ja ne znam sa koliko timova, koliko njih se nalaze, ljudi koji su u mojoj praksi, kako se to kaže kod nas u firmi. Imam timove gde savršeno super funkcioniše, ima timove gde su kao psi i mačke. Realno, teško je to pomiriti, znam. I ljudi kada, pogotovo developeri, oni misle da su tu došli samo da kucaju kod, da nešto prave, i zašto bi ja testirao, i zašto bi se ja time bavio. I onda je tu potrebno promjena mindseta na obe strane. I između ostalog, najvažnije je želja za tim, želja da zajedno radim. Ali nemam odgovora. Hvala vam puno svejedno. Ćao Milenka, hvala ti na sjajnom predavanju. Puno je tu faktora koji mute vodu, ali ako bi mogla da daš neku procenu, da li iz tvog iskustva bolje funkcionišu QA
QA kao praksa bolje funkcioniše kada je tim za sebe, disciplina za sebe, ili kada pojedinačni timovi, feature timovi ili drugi imaju integrisane QA ove ljude u sebe. Kao što rekao, radila sam već sa svim kombinacijama. Za neko deljenje, zavisi, ako je senioran tim, ako su QA-ci skroz seniorni, oni su sasvim ok da idu direktno u timove, da imaju neku malu saradnju između sebe, samo da su QA-ci i to je to. Ali ako imate tim koji se tek oformljava i još uvek njima treba podrška drugih kolega, onda meni ovaj model koji sam imala u Humanity, u prethodnoj firmi, gde je QA team jedan jedini, radi zajedno na test automationu, delimo znanje, pomažemo jedni drugima, pokrivamo jedni drugim, mislim kad kažem pokrivamo, u smislu da uskačemo kada je potrebno i sa dedicated članovima u određenim Scrum timovima, to dosta dobro pije vodu zarad razvoja QA-evaca. Što su oni seniorniji, to više ide ka razdvajanju po timovima. E sad, naravno, zavisi kakvi su timovi. Da li ti timovi rade na istom proizvodu, odnosno da li su oni samo feature timovi koji rade na istom code base-u, ili su to timovi koji radi svako za sebe aplikaciju. Ako radi svako za sebe, to više gura ka tome da imaš QA-evce koji su samo u timovima i koji imaju neku vezu sa maticom, aj tako da se izrazim, ne bi li mogli konstantno da se unapređuju i da napreduju kao QA inženjeri. Jer ako nemaju to i ako nemaju tu neku vezu sa drugim QA inženjerima, onda dolazi do toga da vas stvarno pretvori u mašinu za testiranje. Kao, aj ti si QA, aj sam ti, aj piši test kod, piši ovo, piši automatske testove, a ne možda stigneš, pa daj samo ti to malo istestiraj, samo da idemo dalje. I to onda najčešće dovede do toga. Ovako kad imate podršku zajednice da to tako ne treba, onda to daleko lakše ide. Tako da sam ja fan mlađih timova, da imaju tu neku bazu na osnovu kojih idu dedicated, da su oni dedicated članovi feature timova, a ako ne, ako su potpuno seniorni ili ako su odvojeni projekti, onda nema ni potrebe za tim. Bojan ispred umala. Jedno pitanje. Pošto imate dugogodišnje iskustvo u QA-u, čisto iz tog iskustva, šta su neke aspiracije QA-ova i šta je za njih idealan career path? Znači, da li je to ono prolazna tačka do developera ili prosto svi teže ka tome da dođu do nekog senioriteta i da se... Da li da se profilišu, to jest da li da se unapređuju u domenu QA-a ili u tom nekom domenu gde je sam biznis? Ne, sad, da li sam se ne, ukapirala sam. Ja lično smatram da je razlika iz mog iskustva, razlika je samo u mindsetu. Ono što sam rekla, konstruktivan, destruktivan. Jedno i drugo se vežba. Vi možete da navežbate svoj mozak da razmišlja vrlo destruktivno, ali šta znači to, idem samo ka, QA mi je samo jedna od tačaka ka developmentu. Evo, ja ovako najčešće objašnjavam kad meni dođu praktikanti, kad radim sa njima, ja kažem ovo je neko celokupno znanje, ovo ovde, koje ćete steći tokom svog životnog veka software inženjera. I sad jedan developer, on sazna sve nešto o tome, pa sazna sve o sledeće, pa je on ekspert za tu ne znam, klasu, za taj servis, zna sve šta tu pipne, najčešće ne razmišlja o ostatku aplikacije, servisa i svemu ostalo. Dok jedan QA, on dođe malo pipne ovde, aj malo baza, aj malo ovo, aj, i sve tako. I sad, na kraju krajeva, vi kao developer svašta nešto uradite ovde, a kao QA-vac idete odavde. I trebalo bi, ja se nadam, za nekih 20 godina, se ta znanja izjednače. Znači, kad ste seniori, da jedni i drugi stojite iza toga. Smatram da jedni i drugi treba da učestvuju i da jako puno ulažu u domensko znanje, jer ne možete kvalitetno da radite ako ne poznajete domen. Šta ste onda? Kucač koda? Pa to može svako. Svako može da nauči da iskuca nešto.
ili kada testirate, ako ne razmišljate o domenu, ste klik tač. Mislim, ja to tako percepiram. I treba se ponašamo kao inženjeri. I onda, ja stvarno verujem da treba ići ka senioritetu. Jer u današnje vreme, znači, obično je važilo da developeri imaju daleko više plate od QA-evaca, jer oni su manuelni testeri, oni tu samo nešto probaju i sve. Ja odgovorno tvrdim i imam uvid u to da u poslednje dve firme u kojima sam radila, QA-evci su bili u istom rangu po platama sa developerima. Tako da se to već menja i malo se menja pristup u svemu tome. Ljudi nisu svesni toga. Niko od nas ne uči ni na fakultetu, niti bilo gde šta je QA, šta je testiranje. I onda to se vidi kao lak ulaz u IT, pa ću ja nekako da se provučem, pa ću onda da možda postane developer, e, ta ću da dobijem onih 1000 evra mesečno. E, nije to baš tako. Jer na kraju krajeva mi moramo da budemo inženjeri. Ako niste inženjer, džaba vam znanje programiranja. Hvala. Nema če. Nemamo više pitanja? Ne? Ok. Milanka, hvala još jednom. Hvala vam.